Moja ideja je bila da ja u jednom takvom uređaju kao što je rukavica pružim sve ono što do sad nisu mogli. Svo znanje i kreativnost koju poseduje, ovaj gimnazijalac iz Beograda iskoristio je kako bi napravio nešto humano. U pitanju je rukavica za slepe i slabovide koja bi trebalo da im olakša svakodnevni život. Zato smo ga upoznali sa Biljom Krstić, devojkom koja je slepa od rođenja. Tu vidiš, imamo senzor udaljenosti koji nam omogućava da funkcioniše sistem navigacije. Pomoću njega merimo udaljenost i na osnovu toga možemo pomoću ovog vibracionog motora da ti javimo koliko je neki predmet udaljen. Ako je neki predmet dalji, ona sve slabe vibrira, dok ako je neki predmet bliži, ona sve jače vibrira. Da. Ovde imamo senzor za svetlost, fotoćeliju takozvanu, pomoću koje možemo da detektujemo precizno intenzitet svetlosti u prostoriji i da ti isto to javimo preko vibracije. Tu će u sledećim verzijama biti ubačena i kamerica koja će moći da prepoznaje lica i emocije. Svaka čast, ti si genije. Hvala ti. Nikolina ideja vodilja je da na neki način slepim i slabovidim osobama dočara sliku koju mi vidimo. Svestan je da na svom izumu treba još mnogo da se radi, ali ima jasnu viziju u kom pravcu rukavica treba da se razvija. U budućim fazama razvoja, prvenstveno ono što je potrebno jeste da se cela ta elektronika minimizuje, da bude što manja, dakle par milimetara sa par milimetara. Za neku masovnu proizvodnju potrebna su ogromna sredstva. Grad Beograd je podržao Nikolin projekat sa 300.000 dinara nagrade na takmičenju, a stranci su već izrazili želju da investiraju. On se nada da će osnovna verzija rukavice, kada počne proizvodnja, koštati oko 200 evra. Kako se osjećaš sada kada znaš da si mnogim ljudima pomogao time što si napravio? Pa ja sam prvo presrećan jer je moja ideja zaživala. Ja nisam ni planirao da će to ovoliko daleko ići. Sve mi je to dalo motivaciju da nastavim dalje da razvijam na tome, tako da očekujem da do kraja ove godine ili sledeće godine to bude proizvod koji će moći većina slepih i slabovidih bilo gde u svetu da aktivno koristi. Za Mondo TV, Marijam Atanasković.